Da vidimo kako je kod nas i u žarištu, u epicentru, dakle, naši doktori koji su na prvoj liniji odbrane. Profesor dr. Petar Švarcan, direktor KBC Zvezdara, ovoga jutra naš gost. Profesor, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro i dobar dan. Kakva je situacija kod vas? Vi ste jedna od institucija gde se leče bolesti od korone. Koliko imate zaraženi, koliko na respiratorima? Pa kliničko-bolnički centar Zvezdara je kraje marta proglašen za takozvanu COVID bolnicu gde su se primali i lečili pacijenti koji su COVID pozitivni. Mi za ovo vreme skoro... Jer nemate vi drugih pacijenta? Nemamo drugih pacijenta. Znači, to je cela bolnica. To je tako određeno. Jeste. Čitava bolnica je podređena samo COVID pozitivnim pacijentima i mi smo naše pacijente koje smo imali pre toga raselili u ustanove koje su non COVID. U tom trenutku je to bio Klinički centar Srbije, Vojno-medicinska akademija i Bežanijska kosa. Za ovo vreme kod nas se lečilo skoro preko 750 pacijenata, otpustili smo blizu 500 pacijenata, a trenutno stanje u bolnici od jutros je imamo 215 pacijenata, 17 pacijenata u jedinici intenzivne nege i 10 pacijenata, najtežih pacijenata koji su na mehaničkoj ventilaciji, na respiratoru. Svi su oni stabilno, ali ko je na veštačkoj ventilaciji, znači život mu je ugrožen, mašina diše za njega i pokušava da mu pomogne. Ali pre nego što smo ušli u studio, pričali smo da vas je sve lekare najviše iznenadilo to što je koronavirus podmukla bolest, da se nikad ne zna koje će dimenzije dobiti, da mnogi imaju blagi oblik bolesti i onda nešto mu se desi i počne da guši ga i završen respirator. I bude u životnoj opasnosti. A na izgled ništa ne ukazuje na to. Ovako, 80% pacijenata su relativno dobri sa blagim simptomima, a jedno 5% pacijenata su teški pacijenti koji na kraju završe na veštačkoj ventilaciji. To je specifično jer mi do sad nismo imali iskustva sa ovom bolešću ni sa ovim virusom, pogotovo i naša ustanova koja nema infektivno odeljenje i nije se susretala sa zaraznim bolestima, tako da smo se mi veoma brzo preorijentisali i obučili kako treba da radimo. To ste u pravu, dešava se, pacijenti su relativno dobro. Oni imaju naravno upalu pluća, pneumoniju, COVID su pozitivni, dobri su, imaju saturaciju, dobro. Za par sati posle toga oni iznenada upadaju dispneu, otežano dišu, povećava se broj respiracija, saturacija kiselnika pada. I oni posle određenog vremena postoje određeni parametri, neki skorovi koji se prate i kad taj neki skor postigne određeni broj poena, on je kandidat za mašinu gde mi onda u saradnji sa našim anestezijolozima prebacujemo tog pacijenta u jedinicu intenzivne nege gde se on još prati određeno vreme i ako nema poboljšanja, pacijent se stavlja na mašinu. Naravno, osim toga, pacijenti tu dobijaju svu suportivnu terapiju koja je potrebna, antibiotike, hlorokin, eventualno, iako treba, biološka terapija, sve imamo na raspolaganju, to nam je i država obezbedila, tako da smo sa te strane mnogo sigurni. Kako se pokazao hlorokin koji se koristio za malariju, za reumu, kakav je to lek za koronu? Pa, kao što ste rekli, hlorokin se koristi u terapiji malarije. Infektolozi odavno imaju iskustva sa njim. Iskustva naših kolega iz Kine i Italije su pokazali da on može da doprinese poboljšanju kod ovih pacijenata. Tako da smo mi preuzeli... Sada se i kod nas proizvodi ima dovoljno. Tako je, tako imamo dovoljno. Od prvog dana smo imali dovoljno, tako nikad nismo bili u situaciji... Povučeno je iz apoteka da ne bi ljudi preventivno sami pili, iako to nije preventivno. Pa naravno, apsolutno ne treba preventivno piti leki, samo što struka preporuči i struka što kaže treba taj lek da se uzima. Svaki lek ima i nus efekte i naravno nije za široku upotrebu nego u strogim indikacijama. Znači, koristeći ova iskustva kolega iz Italije i iz Kine, mi smo uzeli te preporuke i naravno preporuke Svetske zdravstvene organizacije i prepisujemo lek infektolozi kod nas koji gostuju sa infektivne klinike i sa Vojno-medicinske akademije su ti koji određuju tu terapiju pacijenta. Doktore, kako je izgledalo to privikavanje? Kao što ste i rekli, imali ste i obuku, dakle, svi zdravstveni radnici koji su u COVID bolnicama,
su morali da se preorijentišu i da rade možda neki posao koji u tom trenutku nije bilo njihova struka. Potpuno ste bili van toga. Kako je to uopšte izgledalo i kako su se ljudi snašli? Evo, danas već možda, pošto vidimo negde svetlo na kraju tunela, možda možemo polako da razgovaramo o tome, iako znamo da ćemo sve sumirati tek kada ovo se bude prošlo. Ovako, znate, mi smo veoma brzo se preorijentisali na ovaj posao. Imali smo obuke, ljudi su se trudili da što više savladaju kako se treba obući, kako se treba svući, kako koristiti ličnu zaštitnu opremu. Poenta je bila u tome i najveći izazov je da rizik za zaposlene svedemo na minimum, a da damo maksimum našim pacijentima koji su hospitalizovani. Nedelju dana su trajale sve te pripreme, radili smo i određene građevinske radove da odvojimo puteve crveno i zeleno, znači i da odvojimo što je zarazno, što nije zarazno. U početku je malo bilo i straha. Bilo straha kod medicinskog osoblja, pošto su mnogi lekari i medicinske sestre u Srbiji zaraženi od korona. A bilo je u početku malo straha dok nisu došli prvi pacijenti i dok nismo počeli da radimo, ali moram da kažem da smo mi apsolutno imali adekvatnu ličnu zaštitnu opremu od prvog dana u dovoljnim količinama i na našu sreću mi nemamo neki broj. Vi nemate da se neko zarazi? Evo, na današnji dan imamo 3 pozitivna naša zaposlena sa lakšom kliničkom slikom i to nemamo dokaze da je kontakt vezano sa pacijentima. Možda negde sa strane, ali ja sam veoma srećan i ponosan što smo uspeli da sačuvamo osoblje od ove zaraze, jer to nam je bio cilj na početku, jer naš zdravstveni sistem, naš je stoički ovo podneo, ovaj udar, pogotovo prvi i ovo sada, videli ste kako su prošli zdravstveni sistemi u mnogim naprednim evropskim zemljama. Mi možemo da kažemo da smo mi to odlično podneli, da je naš zdravstveni sistem, tako reći, neokrnjen, da stabilno stoji na obe noge i da lagano privodimo ovu epidemiju kraju. Kako se ponašaju pacijenti kad im lekari posle testa kažu da su pozitivni na koronu? Zato strah, jer oni vide da možda se umre, ne obraćaju pažnju da lekari govore da 90% ljudi će to moći na nogama da podnese kao običan grip. Pa znate kako, dostupni su telefoni, dostupan je internet, ljudi sve čitaju, sve su upoznati. Naravno, znaju oni šta je. Znaju šta je i dominira strah. I naravno, odmah su prva pitanja kakvi su rezultati, kakav je snimak pluća, kada će biti sljedeće testiranje. I mi smo se uvek trudili sa toplom ljudskom reči i sa našim sestrama koji su stvarno pravi profesionalci i koji su vrhunski izneli ovaj posao. Ja i ovu priliku vam pozdravljam i zahvaljujem na svemu što su učinili da mi izlečimo te pacijente. Oni su stvarno pravi heroji i u toj komunikaciji sa njima mi smo se trudili da im olakšamo to. Njima je malo i neobično kad vide nas u ovim skafanderima, sa vizirima, sa zaštitnom opremom. To delo je zastrašujuće. Zastrašujuće kao iz onih filmova fantazije. Iz Hollywooda imaju oni o raznim virusima. To je zastrašujuće. Jeste, ali mi smo imali u svakom trenutku i podršku naših psihijatara, tako ako je eventualno trebalo nekom pacijentu psihijatrijska podrška, u svakom trenutku je naš psihijatar bio na raspolaganju. Je trebalo ohrabriti pacijente. Naravno. Ako klonu duhom. Jer pola izlečenja to je ta volja ili nada da će taj placebo efekat koji ljude vodi ka izlečenju. Ako mi primetimo u našim vizitama da je neko psihički klonuo, ono što se kaže ima neku negativnu energiju ili to, mi uvek pošaljemo psihijatra da razgovara sa njim, da malo popriča, da se otvori pacijent i eventualno ko treba da mu da neku podršku i u medikamentoznoj terapiji. Kako su bile smene? Govorilo se da mnogi zaposleni, pogotovo u onom prvom udaru, da ne mogu da izađu, da ne mogu da idu u kući s tim, da imaju verovatno porodice i malu decu, da je negde možda s njima dođu na 2-3 sata samo da odmore, dakle, kako su to ljudi podneli? Jer vi ste se borili između ostalog ne samo da pacijente izličite, nego da se i zaposleni ne zaraze. Dakle, to bi bilo više borba na više terena. Jeste, na više frontova, na više koloseka.
Organizovan je smenski rad i mi smo u bolnici organizovali za određene ljude koji neće da idu kući, koji trebaju da se odmore u bolnici ili da prespavaju u bolnici. Bilo je prostora gde mogu da prespavaju, da pojedu obrok. Jednu ekipu odmarali, druga je radio. Tako je. U turnusima jedni odmaraju, jedni rade, ali većina njih je i vezano za njihove porodice se potrudila da za svaki slučaj se ipak odvoji od svoje porodice, od svoje dece, starih roditelja. I svi su našli neki način negdje da stanuju blizu bolnice i računajući ovaj prevoz i sve da su uvek tu dostupni. Tako je bilo, nismo imali nikakvih problema bukvalno da organizujemo taj smenski rad. Ljudi su se čak javljali dobrovoljno i moram vam reći, 1800 zaposlenih mi imamo bukvalno, niko nije rekao neću, ne mogu i ne želim. Niko nije odbio da? Niko nije odbio. I niko nije pitao ni za radno vreme. Toliko su ljudi požrtvovano radili i trudili se da stvarno duboki naklon. Evo, doktore, negde moramo da vas pitamo, iako to možda, koliko možete sabirati utiske, da li ste mogli da očekujete ovako nešto? Mi znamo da inače nismo dovoljno upoznati, hvala Bogu. Dakle, da ne moramo da znamo i šta se dešava u urgentnom centru i da kod vas na odeljenju gde god uvijek je borba za život. Ali nekako nam se čini da je ovo jedan tornado koji je doleteo, ne znam, nismo znali ni broj pacijenata, nismo znali šta nas očekuje. Očekivali smo mnogo više, uspeli smo da s njim ovim merama negde to sprečimo i da nekako uspemo da preguramo sve ovo. Kako se vi sada osjećate? I u vašoj karijeri kada pogledate u nas, da li ste mogli pretpostaviti da će ovako nešto da se dogodi? Znate, kad je ovo sve počelo, kad krene u Kini, to vam je negde nešto daleko. I pričao se da to samo Azijati i tako nešto, ali bez obzira na sve, mi zdravstveni radnici smo ipak iskusni i mi smo i u februaru i početkom marta počeli određene pripreme i probe kako da radimo eventualno ako dođe virus i kod nas. Gledali smo ove scenarije u Italiji i Španiji i trudili se, naravno, da ne daj Bože se to nešto donosi kod nas. Samo smo govorili da se ne pojavi italijanski i španski scenarij. Pitate me da li sam imao slično nešto u karijeri. Nisam imao i mogu vam reći ovo je veliko iskustvo i bio je veliki izazov i kao lekara i kao nekoga ko vodi ustanovu da se posao organizuje kako treba, da se zaštite ljudi, da spasimo što više pacijenata, da ih izlečimo. Tako posle ovih mjesec dana ja mogu da kažem da smo... Šta vi znate više sa iskustvom neposrednog lečenja? Pa učili smo u hodu, videli smo kako se ponašaju pacijenti, videli smo direktno kliničku sliku kakvu ima pacijent koju smo mi verifikovali, videli smo kakve imaju rezultate. Da, vidite da mu je dobro i na jedan put kao da potone. Ovdje su lekari govorili da mu pobele pluća, ne znamo šta, kako to... A jeste, to je jedan tipičan znak koji imate na rentgenskom snimku pluća, takozvani znak mlečnog stakla koji je karakterističan za ovu upalu pluća, za ovu COVID infekciju. Ali u svakom slučaju treba će da prođe neko vreme da mi sve sistematizujemo ove rezultate koje imamo, ova znanja, da malo još iščitamo tu literaturu pa da vidimo i da budemo pametniji i da se spremimo za ne daj Bože ako bude neki drugi talas ili nešto. Kad sednete vi lekari, onda razmenjujete mišljenja šta su ovi infektolozi, virusolozi, oni vide nešto što nisu pretpostavili. Jer ništa od onoga što je najavljeno iz Kine nije se pokazao kao istinito. Mnogo je tu novih stvari. Jer mi se borimo sa nepoznatim. A vidjet ćemo, u Evropi se desila malo drugačija neka klinička slika, malo su novija saznanja. Koristimo i crpimo sve što se pojavi, tako reći, na dnevnom nivou. Imamo konzilijume, konsultacije i sa drugim ustanovama. Tu je naravno i Ministarstvo zdravlja koje nam daje mogućnost da imamo sve dostupno što nam treba. Tu je Institut BATU, tu su naši epidemiolozi koji su stvarno upravo vremeno vreme doneli sve odluke i na kraju imamo ovaj rezultat koji ima. Da li ćemo moći, evo ovo je pretpostavka zaista, da možda tokom leta kada ovaj prvi talas prođe, da imamo neke možda sigurne pokazatelje, pošto smo vidjeli da u velikom procentu slučaja gubitak mirisa, čitali smo i da neke tufne na stopalima, crvenila, dakle postoje ti neki uopšte za koje sad još uvijek ne znamo. Da li ćemo moći da napravimo neku statistiku, šta je to što može na jesen da nas očekuje potencijalno ako bude drugog talasa? Pa sad će biti ovo... Jer ovo su sad manje više i nagađanje. Tako je.
Što je najvažnije, uradit će se masovno testiranje serološkom brzim testovima da se vidi kolika je prokuženost stanovništva, to jest koliki procenat stanovništva ima pozitivna antitela, da li klase IgM ili IgG, i na osnovu toga moće se napraviti procena i, ajde da kažemo, neki eventualni očekivani rezultat na jesen ili zimu ako se ponovo pojavi virus. Ali to ćemo morati da sačekamo da prođe leto. Evo, neki analitičari, lekari kažu da je virus oslabio, da nije toliko jak. Međutim, pojave se neki drugi, kažu, ma nije, ko je to utvrdio da nije jak? Evo, šta neposredno u bolnici vidite? Sad koji sad obole, da vam koji kažem, su od skoro pozitivni. Ja nisam virusolog da bi mogao da komentarišem, ali ovo što vidimo mi u bolnici, mogu da vam kažem da u posljednjih nedelju dana imamo mnogo manji priliv pacijenata nego što smo imali u početku i da mnogo više... To je po brojkama. Po brojkama, ali, da. Ali da su u kritičnom stanju. Po kliničkoj slici je malo blaže nego što je bilo u početku. To se vidi. Je. Vidi se i mnogo veći broj pacijenata otpuštamo nego što primamo. I ja se nadam, evo mi smo u ovoj osmoj nedelji i molim još naše građane i sugrađane za strpljenje za još par ovih dana ili jednu nedelju još da izdržimo, da se ne bi opustili i da se ne desi ono u fudbalskom žargonu da kažemo da u ovom zaustavnom vremenu izgubimo utakmicu. A evo, doktore, mnogi lekari, struka govori da niko nije umro samo od korone, da se umire sa koronom, da ti ljudi su imali neke bolesti, da li kardiovaskularne probleme, da li šećernu bolest, da li astmu. Govori se da su različite bolesti od kojih se umire sa koronom, a korona ih pokosi. Pa jeste. Uvijek prati se. Da, da. Najveći procenat pacijenata koji je preminuo, što možemo vidjeti iz literature, je imao neke komorbiditete. Kao što ste naveli, najčešće je to šećerna bolest, kardiovaskularne bolesti. U određenom procentu imaju te neke sistemske bolesti gdje su pacijenti bili na određenim terapijama koje se svakodnevno ne koriste. Dominantno postoje komorbiditeti kod pacijenata. Da, čak i oni, bili ste svedoci, koji su na izgled bili zdravi, ništa im nije falo. Poslije je otkriveno da kad su se našli na respiratorom i čista mira, bilo im je dobro, samo na jedan put su se našli u vrtlogu bolesti, da su ipak oni imali nešto što nisu ni znali. A da, većina je imala neke komorbiditete. Mi nismo gledali pacijente koji su bili apsolutno zdravi, da nemaju nikakvu bolest, a da završe na mašini. Hvala najlepše, doktore. Hvala puno. Evo, želimo da se taj trend nastavi, da više otpuštate zdravih pacijenata nego što primate novih. I negde zaista se nadamo da ćemo imati dobru pripremu i da ćemo biti apsolutno pripremljeni zapravo za ono što najavljuju mnogi, dakle ne samo kod nas, nego u Evropi i širom sveta postoji potencijalna mogućnost za taj drugi talas. Tako da se nadamo da ćete otići da se odmorite i da će sve biti mnogo bolje nego što je sad. Hvala vam najlepše. Hvala vam. Nastavljamo dalje.